Kaže, sjedi ashabi i dolazi Džibril Emin. Kaže, Muhammede, reci Ebu Bekru da je Allah zadovoljan s onim što trenutno radi. Kaže, zovte mi Ebu Bekru. Šta si sad radio? Kaže, razmišljao, kaže, Allah posveć. Šta, kako si razmišljao? Kaže, razmišljao sam o džehennemu. I kad sam skonto, kad sam spoznao kolika je to, jel, tegoba, kolika je to kazna, kakva je to, kakvo je to stanje ljudi, molio sam Allaha, kaže, da moje tijelo na sudnjem danu oživi onoliko koliki je džehennem. Da niko u džehennem ne uđe. I to se Allahu svidilo. I poslao meleka. Džibrila da kaže, Allahu se sviđa razmišljanje u Bekra. A vidite, šta je u pitanju? Kaže Allahu poslanik alejhi selam, sahat razmišljanja je Allahu draži. Ibadet. Nego čitavu noć da klanjaš dobrovoljni namaz. Kaže Allahu poslanik alejhi selam u drugom hadisu, jedan od najdražih ibadeta Allahu je razmišljanje. Ko hoće da svoja objeđenja oštri, jača, ono da budeš neprikosnoven ubijeđen u ono što pričaš, moraš danas barem sahat razmišljati. Što? To je ono, jesi kad kosio sa tupom kosom? Zna onaj ko je kosio. Kičma ode na prvom otkosu. Ma kakav, pola otkosa i ti si onaj gotov. Ali Habibi, onaj ko, znaš, oštri na dva prsta. Išći li te ostani? Pa ti misliš da moreš, ma kaki. Još ko zna otkovat, jel je fino i. Ostane te išći li čovječ? E tako i vjernik koji sebe dotjeruje, on je svaki dan bolji. On je svaki dan kod Allaha na većoj deređi. Šta kaže poslanik alejhi selam? Jedna sežda, jedan manje grijeh, jedna deređa kod Allaha. E ti hoćeš danas stotinu deređa, stotinu fila klanjaj. Hoš hiljadu, učini hiljadu ovaj ko Hazreti Ahmed što je činio. Rahmetullahi Ibn Hanbel.